Ritam Rija u Novom Sadu. Ovako je bilo prethodnih godina. Da bi ove godine još vernije preneli duh Južne Amerike u Novi Sad, samba perkusionisti uvežbavaju performans za finalni karneval. Chris je došao iz Nemačke, deo je samba dvojica koji po svetu drži radionice samba Rio stila. Ovo je neverovatno mesto. Bio sam u mnogo zemalja na svetu, ali Srbija je posebna. Veoma topla. Ljudi su kao velika porodica. Vole brazilsku kulturu i za mene je veliko zadovoljstvo. Ovde sam četvrti put i nastavit ću da dolazim. Objasnili su nam šta je minimalan preduslov da bi neko uzeo udaraljke u ruke. Neki osjećaj ritmike je neophodno. Ne kažem da mora da bude najveći talent na svetu, ali neophodno je. Naravno, ako ima neko manji talent, traje malo duže dok nauči da svira, ali nije nemoguće. Žurke na tvrđavi, performans u centru grada, radionice kapuere na Novosadskoj plaži Štrand, deo su i ovogodišnjeg festivala. Organizatori obećavaju jedinstvenu završnicu. Pa, 7 puta smo uspeli, a nadam se da ćemo i 8. put uspeti. Vrlo sam siguran, pošto nema nas puno, ali su jako dobri svirači i čućemo se kao da nas ima 150, tako da sigurno ćemo energiju preneti. Ovo je instrument surdo i on će sutra biti na kraju kolone karnevala u centru Novog Sada. Samo će na njemu da svira neko mnogo veštiji i sa više sluha nego ja.